Dali, ja sam učiteljica Biljana. Družit ću se sa vama u narednim lekcijama i za danas sam pripremila brojeve do 1000. Za sve časove koje ćemo zajedno prolaziti, potrebni su vam sveska, olovka, gumica i rezač. Dakle, zajedno ćemo učiti matematiku. Ja ću se potruditi da razumljivo pričam, a vas molim da me pažljivo slušate tokom lekcija. Broj 1 se nalazi, dakle, na mesnoj vrednosti 1000. I evo kako to izgleda. Dakle, 1000, stotine, desetice i jedinice. Sada sam pripremila jedan lak zadatak. Pokušat ćete sami da rešite, a onda ćemo da proverimo kako sam to ja rešila i vidjet ćemo da li ste uradili isto kao i ja. Dakle, zadatak glasi ovako. Nastavite niz od date stotine, obratite pažnju, zapišite datu stotinu, to je broj 400, nazive naselja, nazive gradova i nazive sela, koja u svom nazivu imaju dve reči. Ono što je jako važno, da i nikako ne smete da zaboravite, da se nazivi takvih gradova, mesta i sela pišu velikim... Da se svaka reč višečlanog naziva grada, sela i naselja piše se velikim početnim slovom. Hajmo još jedno slovom. A. Ako ste zapisali, a nadam se da jeste, hajde ovo pravilno i da uradimo. Nova Varoš. Pogledajte. Nova Varoš. Dakle, to je ime višečlanog priprema, jednu vežbu, jedan tekst na kom ćemo zajedno ponoviti, ispraviti greške i utvrditi sve ono što smo danas naučili. Hvala!